postoji neka, da kažem, piramida u čitavoj populaciji neke vrste. Ovaj, kako se zove, najšira populacija, to je proizvodni zapad, da kažem, koji se koristi, eto, za, u proizvodnji na ovaj ili onaj način, konkretno kod goveda, jel da, se koristi za mleko, meso, ovaj, i tako, ovčarstvo već ima još nekih dodatnih ovaj, delatnosti. Umatičena grla bi trebala da predstavljaju jedan, da kažem, nivo malo viši, upravo to, kvalitetna priplodna grla, od kojih će dalje imamo osnovu za neko, da kažem, poboljšanje rasnog sastava, za bilo neke ovaj, takve ovaj, za poboljšanje tih nekih rasnih karakteristika, jel da? Upravo to su neki od ciljeva, pored onoga što stočari zapravo imaju onaj, da kažem, ovo su jako važni ciljevi, ali se računa i na subvencije države. Umatičeno grlo dobija subvenciju. To sad, znači, s raznih uglova kako se gleda, znači, ovaj, naravno da svi, sve se u stvari oko para vrti, jel da, ovaj, ako ćemo u principu, ali selekcija u stočarstvu se radi prvenstveno iz tih razloga. Da bi ovaj, se lakše, da kažem, očuvao taj rasni sastav i uopšte čitav stočni fond, prosto je to tako funkcioniše svuda u svetu, pa i kod nas, ovaj, da se to podstiče, naravno, novčano. Zaista mogu da, ovaj, da kažem da je veliki, da, ovaj, veliki učinak je i u ovim opštinskim subvencijama, a i državnim, naravno, ovaj, kako se zove, to je negde, da kažem, da se to malte ne podrazumeva, da neko ko čuva umatičena grla, ali pod i dalje još nekim određenim uslovima ovaj, koji se propisuju od strane tih, da kažem, ustanova koje ovaj, daju novac, jednostavno, ukoliko se to ispuni, on za to dobija određenu, da kažem, novčanu naknadu. E, sad to je jako važno, dakle, tu su i prava i obaveze, pravo na subvencije. E, koja je sada vaša uloga? I, verujem, i savjet odavna i da se pomogne, recimo, oko mnogo čega, da kod ljude dolazite, da ih obilazite i tako. Tako je. Ta kvalitetna priplodna grla moraju da budu pod kontrolom selekcijske službe, odnosno pod našom kontrolom. To podrazumeva, znači, obilazak, jednostavno odabir, da kažem, grla koja, da li fenotipski, da li genotipski, mogu da odgovaraju tom rasnom sastavu, a ujedno, znači, da obratimo pažnju na nešto što bi možda eventualno moglo da dovede kasnije do nekih možda poboljšanja, eventualno, ne daj Bože, i ovaj, kako se zove, da se dese neke komplikacije, jel da, ovaj, kako se zove, prilikom, znači, gledamo u odabiru ovih kvalitetnih bikova kod nas konkretno, znači mora da se vodi računa i o fundamentu, da li će te mlečne karakteristike da budu na nivou nekom, odnosno da li će se popravljati ili neće se popravljati. Da li ste vi zadovoljni kvalitetom i rasnim sastavom grla na našem području? Kako se to kaže, ono, skromno mogu da kažem, zaista da, ovaj, da mi možemo da se pohvalimo, da kažem, rasnim sastavom, grubo rečeno, onako kako izgledaju naša ovde umatičena grla, sa mojim nekim iskustvom gde sam išao na stranu, da kažem, u Srbiji, konkretno, ovaj, kako se zove, smo na sasvim zadovoljavajućem nivou, ne moram da kažem baš da smo ono, sada mnogo baš dobri, ali je to jednostavno ovaj, sasvim zadovoljavajući. Evo, imali smo prilike sada da idemo i na Novosadskom sajmu, da obiđemo ovaj, na stočarski dan kada je bio, bile su ovaj, kvalitetne priplodne junice, uglavnom je bilo,
Zaista, znači, najpre ono, eto koliko sad, da ne zalazim u detalje, ko su im očevi, ko su im majke, koliko je to litara mleka i sve ostalo, ali u principu je to, mogu slobodno da kažem da mi imamo sa njima, ono, možemo da se nosimo, što kažu, sa njima.